Zdravo svima, danas pripremam hrskavi krompir iz rerne i bit će potrebni sledeći sastojci. Krompir, suvi mešani začin, slatka mlevena paprika, biber, pek papir i malo maslinovog ulja. Ostanite sa mnom do kraja videa i pogledajte kako se ovaj krompir priprema. Krompir pomešati sa maslinovim uljem, suvim mešanim začinom, slatkom mlevenom paprikom, i biberom. Dodati malo ruzmarina preko krompira i peći 40-45 minuta na 200 stepeni.